Zadrugari, doneli smo odluku da zbog spavanja preko dana Sara bude kažnjena sa 30.000 dinara. S obzirom... Znači da nema izvinih honorara. S obzirom na to da ni Miki ni Anđelo nisu prisustvovali sastanku, neophodno je da objasnimo da je Miki rano jutro sišao kod lekara, a da se Anđelo žali na bolove u stomaku i da njih dvojica zbog toga nisu kažnjeni. Veliki šef. Ponte Pila, tiho. Ja nisam Ponte Pila, tiho da kažnjava, niti sam neki okru. Ja samo znam da iznad nas jedan mač koji sjeća ovde pravedno, ovaj mač sjeća pravedno, ovaj mač pravi, koji sjeća i pobavljaju. Razumeš, to treba drugi da ustanu i da kažu, brate. Sam mi teče kao iz kabla, brate, šta da radim? Sad ću ja da kažem šta imam. Mogu da mi stoje otvoreno oči, sve jedno je. Crna greška, bre. Kazali su me onaj dan, bila su mi pri pregledu, izmerili su mi pritisak, videli su kakav je pritisak, ovaj neko odmah da vadim krvosmek, oni me kazali za spavanje. Kakva je to greška? To je provokacija, nek jedu gol. Kako mi je
izbace jebeno više. Kući, ovde. Samo, brate, da uđemo 10.000 evra dugova. Šta da radimo? Šta radimo? Šta radimo? Šta radimo?